Sigurno ste se, gledajući razne akcione filmove u kojima glavni likovi skaču sa zgrade na zgradu, kotrljaju se ni stepenice, gore, bacaju se sa mosta, a pri tome ostaju nepovređeni, pitali. Ko su u stvari ti neustrašivi ljudi? Odgovor je jednostavan. To su kaskaderi bez kojih se ne može zamisliti ni jedna opasna scena u akcionim filmovima. Jedan od njih je i Zoran Vranov, koji se oprobao u skoro svim kaskaderskim vratolomijama. Iako je ljubitelj avanture i ekstremnih situacija, pre nego što je počeo da se ozbiljnije bavi kaskaderstvom, završio je Fakultet za sport i fizičku kulturu u Beogradu. Međutim, Zoranova prava preokupacija je sportska gimnastika, koju smatra bazom za većinu sportova. Gimnastikom se bavim od svoje 6. godine. To mi je osnovni sport. I za ono što ja radim u kaskaderstvu je neprocenjivo. Znači, i fizička sposobnost, kao i koordinacija, orijentacija, sve ono što razvija gimnastika, meni treba u kaskaderstvu. Eksplozivnost, okretnost, snaga i tako dalje. Koordinacija, orijentacija u prostoru, jer skačem sa velikih visina, preko 50 metra, mogu i sa 100 da skočim. Tako da tu je veoma bitna orijentacija i koordinacija pokreta i celog tela. A to se najbolje razvija u gimnastici. Već 2 godine u sportskoj sali 5. Beogradske gimnazije Zoran Vranov u okviru gimnastičkog kluba Pobednik uči mališane da budu vredni, okretni i fizički spretni. Pa iznenadili biste se šta mogu deca od 4 godine da rade. Tako da mi to znamo i onda je, ne samo mi, nego u svetu je tradicija da se sa 4 godine krenu u gimnastiku, neki kreću sa 3,5 čak, pogotovo devojčice. I to uopšte nije kasno, ali ja bih volio da razbijem neki mit o gimnastici. Ono što vi vidite na televiziji, što smatrate da je gimnastika, to vas asocira na vrhunsku gimnastiku. Mislim, mi to ne radimo ovdje, mi smo daleko od vrhunske gimnastike. Treba shvatiti da vrhunska gimnastika dolazi posle 15 godina aktivnog treniranja od preko 6 sati dnevno, a možda ne dođe ni posle toga. Kao što u tenisu uspevaju par njih, u fudbalu i tako dalje i tako dalje. Znači, nije sve kao što se vidi na televiziji. Ali ovo je neprofitabilan sport. Roditelji koji žele da im deca zarade novac kasnije i da im se usplati ovaj trud u gimnastiku, to ovde neće doživeti, ali će doživeti jaku bazu za zdravlje, za lepo telo i za sve ostale sportove. Znate i sami, ja kao roditelj znam, da deca vrlo često menjaju sportove, traže se. A ovo je baza, zato se zove bazični sport, tako da će biti samo sposobni za to ostalo u čemu će se naći kasnije ako to nije gimnastika. Dakle, treniranjem sportske gimnastike podstiče se pravilan psihofizički razvoj dece i nema mesta strahu da će gimnastika od njih napraviti niske dečake i mišićeve devojčice.